Meštani Novi Karlovaca i Beške su se obratili predstavnicima lokalne samouprave zbog neprijatnog mirisa koji, kako tvrde, dolazi iz praca fabrike za preradu klaničkog otpada Energozelena. Predsednik opštine Petar Filipović kaže da se odmah reagovalo. Prema njegovim rečima, inspektor zaštite životne sredine utvrdio je da za neprijatan miris nije odgovorna pomenuta fabrika. Istog momenta kada sam obavešten o tome da se kroz Bešku i Nove Karlovce širi neprijatan miris, mogu slobodno kažem, smrad rekoše na crkotinu. Ja sam poslao našeg inspektora za zaštitu životne sredine na teren, to je bilo prošle srede, i mogu da kažem da on definitivno nije utvrdio da se taj smrad oseti iz Energozelene, jer u poseti Energozelenog iz tog momenta nije bilo procesa prerade životinskih ostataka. Ono što nama predstoji jeste da pratimo svakodnevno, i to i radimo, svakodnevno pratimo situaciju na terenu i utvrdit ćemo odakle se širi taj nesnosni miris i adekvatno ćemo reagovati, naravno obavestiti pokrajinskog sekretara i pokrajinsku inspekciju koja je zadužena za to. Predsednik Filipović kaže da lokalna samouprava neće dozvoliti da bilo ko ugrožava životnu sredinu i dovodi u pitanje zdravlje građana. Građani ne treba da brinu u tom smislu, mi sigurno nećemo dozvoliti da bilo šta utiče na životnu sredinu, na zdravlje naših stanovnika, i sigurno nećemo dozvoliti da nešto loše utiče na nas, bez obzira da li su to u pitanju investitori ili bilo ko drugi. Kažem, pratimo svakodnevnu situaciju, adekvatno ćemo reagovati u tom smislu i preduzeti sve zakonske okvire koje imamo da se to spreči, da naši građani žive u normalnoj životnoj sredini. Kad je reč o fabrici za preradu klaničkog otpada, Petar Filipović kaže da bez procene uticaja na životnu sredinu niko ne može da dobije dozvolu ni za probni, a pogotovo ne za rad. On je podsjetio na sličnu situaciju sa fabrikom za proizvodnju hrane za kućne ljubimce, Farminom, kada se takođe odmah reagovalo, odnosno kada su nadležni iz Farmine u predviđenom roku ugradili dodatne filtere kako bi se neprijatan miris u znatnoj meri ublažio.